Proteklog vikenda nastavljeno je takmičenje u okviru Orijentiring Lige Srbije. Palanački orijentirci nastupili su na dvodnevnom 15. kupu DIF-a i sa ovog takmičenja pristigle su i nove medalje. O rezultatima i daljim planovima pred kraj sezone danas razgovaram sa gostima iz Orijentiring kluba Jasenica. Maja Ćosić i Tara Kolarević, dobro jutro, dobrodošle. Bolje vas naš. Majo, evo, nismo se dugo videle, pa evo, i zadovoljstvo mi je da te ponovo vidim u studiju, ali imaš previše obaveza i privatnih i evo u okviru kluba, ali i u okviru reprezentacije. O svemu ćemo tome pomalo da popričamo, pa da se najpre osvrnemo na ovo dvodnevno takmičenje u Beogradu i Deliblatska peščara, tako u pitanju je, pa koliko vas je bilo na takmičenju i kakvi su rezultati postignuti? Ja bih pre svega htela da se zahvalim vama na pozivu i vašoj televiziji što pratite naš rad i što pratite rad ovih mladih ljudi. Mi smo za vikend učestvovali na takmičenju OK DIF-a. Prvi dan smo bili u Beogradu, u Višnjičkoj banji gde smo imali sprint trku, drugi dan smo bili u Deliblatskoj peščari gde smo imali srednju distancu, jako težak i zahtevan teren, nismo bili potpunosti prisutni svi. Prvog dana smo imali učešće mladih ljudi i ostvarene neke lepe pozicije, Đorđe Đorđević, Milica Dinić, Tara Kolarević, Iva Ćirić. To su neki naši mladi učesnici od kategorije od MIŽ16 do MIŽ18 koji su ostvarili lepe rezultate i pobednička postolja. Takođe i drugog dana smo imali lepe rezultate od našeg Rade Tapalovića, isto našeg takmičara, i Đorđe Đorđević, opet ja sam zauzela drugo mesto, Tara je uzela medalju jer je jedina imala u potpunosti sabiranjem rezultata i prvog dana i drugog dana trke. Tara će vam reći nešto o svom uspehu. Nas sledeće očekuje 7. novembra Kosmaj, duga distanca. Nakon toga imamo 24. novembra štafetno prvenstvo Srbije, gde se nadam da ćemo biti u potpunosti pripremljeni i u velikom kompletu da ostvarimo lepe rezultate, jer su nam potrebni bodovi. Trenutno smo na trećoj poziciji u Srbiji kao klub i nadam se da ćemo ostati do kraja sezone, do kraja novembra. Tara, evo, nekako čini mi se iz nedelje u nedelju postižu se sve bolji rezultati, pa evo, stigla je i prva medalja, zlatni, ali prva bi, ne, nije, ali sa ovog takmičenja stigla je zlatna medalja. Evo da kažemo nešto i o ovom dvodnevnom tvom uspehu. Ja sam prvog dana bila prva, a drugog dana sam bila četvrta, ali za ukupno vreme sam bila najbolja, tako da sam osvojila prvo mesto. Ajmo da kažemo nešto utiske s prvog dana Višnjička banja, kakva je teren bio, eto, tu je malo nešto interesantno i malo drugačije. Teren je bio baš zanimljiv, bio je dosta izazovan i ja najviše volim te terene, nekako mi oni najviše leže. A drugog dana je bilo više šumsko takmičenje, tako da i tu je bila lepa staza, ali meni je bilo bolje prvog dana. Dobro, konkurencija? Dosta jaka je bila. Dosta jaka. I za tebe, koga si ostavila s obzirom da si osvojila prvo mesto? Pa ima devojaka koje su bile za tebe. Šta je možda nedostajalo u okviru te ove dve trke? Šta je tebi možda zasmetalo? Ja sam drugog dana negde pogrešila i to me koštalo četvrtog mesta. Da li je brzina ili karta u pitanju? Karta. Karta je u pitanju, čini mi se da je to nešto što iz nedelje u nedelje pravi problem. Majo, evo, čuli smo da ono što je najvažnije kada je orijentiran u pitanju i orijentacija, dobro, znači snalaženje na karti, ali i brzina. Dosta se radi sa mladima u klubu. Jeste. Da bi jedan takmičar bio kompletan i uopšte ostvario dobar rezultat, orijentiring je sport koji zahteva da taj takmičar poznaje dobro čitanje karte, to dolazi iskustvom i radom. Što više rada na karti, veće iskustvo. Takođe mora imati brzinu, mora imati izdržljivost za određene discipline i taj neki psihološki segment mora biti spreman na pritisak od konkurencije, na pritisak očekivanja, na pritisak donošenja brzih odluka i stalne koncentracije koja je potrebna tokom cele trke, a koja naravno pada umorom. Tako da te tri kockice kada se slože dobijamo jednog kompletnog i dobrog takmičara. Naši mladi trenutno rade i nekako najveći problem im je čitanje karte
jer mi smo izgubili Mikulju kao teren koji nam je dosta značio gde smo radili sa mladima. Mladi trenutno rade na našem centru grada, Koloniji, Kiseljaku, to su tehnički ne toliko teški tereni koji su im potrebni zapravo da bi dobro naučili orijentisanje. I nekako evo da zaključimo ovaj 15. kup DIF-a, koliko je zapravo medalja pristiglo, koliko vas je bilo sve ukupno? Sve ukupno nas je bilo oko 12 takmičara. Tara je jedina koja je ostvarila medalju prvog i drugog dana, jer neki takmičari su nastupali samo prvog dana, neki drugoga. Sabiralo se vreme prvog i drugog dana, Tara je bila kompletna, tako da nam je ona donela medalju. Određena deca su trčala jedan dan, ali opet smo imali i taj jedan dan lepe pozicije i prva i druga i treća mesta. Dobro, to je nekako sve uvod da ima kapaciteta kod dece da će biti dobrih rezultata. Imamo decu koje imaju jako veliko kapaciteta i koji rade, koji su vredni. Njih pre svega drži tu druženje međusobno, oni uživaju da putuju zajedno i to je nekako što i ono što i treba. Rezultati su ono što dolazi kada radimo nešto što volimo i kada se zabavljamo. Ema, sad malo i o sebi da nam kažeš, privatne obaveze možda te sprečavaju da odradiš sve trke i da budeš učesnik na svim trkama, ali na onim možda najznačajnijim, najjačim po eto, nekim vašim pričama. Tu si prisutna, stižu rezultati, ali tebe čekaju i reprezentativni nastupi. Ti sutra putuješ za Italiju. Jeste, ja uvek pravim selekciju, uvek prisustujem najbitnijim trkama koje su dosta značajne i koje su mi selektivne trke koje selektor izabere. Da, sutra putujem za Italiju na mediteranski šampionat. Ne znam šta me očekuje, konkurenciju sam videla na spisku, nepoznata mi je, nismo se do sada susretali. Mislim da će biti jako lep izazov i da ću dosta uživati. Radujem se da vidim kakvi su tereni u Firenci i okolo Firenci, taj predeo, verovatno su dosta različiti od naših. I raduje me to upoređivanje sa konkurencijom. Osim tebe, ima još takmičara koji imaju svoje obaveze kada je u pitanju reprezentacija? Tako je, naši veterani su nas obradovali ove godine. Osim u orijentiringu, naš klub se takmiči u planinarskoj orijentaciji i Radovan Marković i Saša Stevanović su izabrani od strane selektora planinarske orijentacije da nas predstavljaju na Balkanskom šampionatu na Rajcu ove godine, sledećeg meseca i im želimo svu sreću da nas obraduju medaljama. Tara, evo, stiže novo takmičenje, se spremaš? Da. Dakle, sledeći... Sledeće nedelje smo na Kosmaju, na prvenstvu Beograda, na dugoj distanci, nadam se u punom sastavu i što više dece da će biti. Mada, ove godine je naš klub dobio dosta mladih, verovatno drugari, pozovu drugare i onda da se obogatimo. Sada idemo sa više prevoza i sada je mnogo lepše kada nas ima više. Ali treba vreme da se mladi iskale, što bi tako rekli, da bi se eto postigli neki dobri rezultati, a mora da se takmiče i mora da se trenira. Jeste, treba puno rada, mada naše deca su stvarno dobre i ulažu i vreme i sebe u taj rad. Normalno ja bih se isključivo iskoristila to što sam kod vas i zahvalila se našoj opštini koja nas podržava finansijskim sredstvima i omogućava nam da nastupimo na određenim brojem takmičenja i tako da zapravo i nastaju mladi takmičari.